Milan Stanković, knjaza Miloša, poreklom Topludolac. Hidroelektrana Pirot je uradila deo puta prema Mrtvačkom mostu. Ima informaciju da most na Topludolskoj reci treba da rade zajedno grad i hidroelektrana. Pa ima ispravnu informaciju, ja sam to pokrenuo kao inicijativu prema hidrocentrali Pirot, koja ima dokumentaciju, projektnu dokumentaciju za most na Topludolskoj reci. I ovih dana iz hidrocentrale treba da dostave tu dokumentaciju i da obavimo razgovore o zajedničkom finansiranju. Ja mislim da ćemo naći načina kako da odvojimo novac i mi u budžetu i oni u svojim planovima rada hidrocentrale da taj most izgradimo sledeće godine, a tačno je, hidrocentrala je počela da asfaltira taj put, to je velika stvar, koliko ja znam, tamo 3,5-4 km od brane do mosta. Pomenuli ste jednom da ćete urediti mesta van sela, na primjer Koprivštički krst, krst u Beli, gde se narod okuplja za slave. Kada bi to moglo da bude? Evo, ja čekam njihovu inicijativu. Kad smo obilazili most, odnosno izgradnju saobraćajnice od Belskog mosta do Belskog krsta, ja sam pozvao ljude da se okupe i sa svojim nadležnim i predsednikom mesne zajednice i, ne znam, sveštenikom, se obrate nama, želimo da im pomognemo, da to bude njihova inicijativa, da mi damo finansijsku podršku za obnovu tih stvari. Matilda Samenović, hoće li u blizoj budućnosti biti sagrađen dom za bolesni star? Pa razmišlja se uveliko o tome, to je ogroman posao i mi smo dali novac Centru za socijalni rad da izradi strategiju razvoja domskih zajednica u Pirotu, da vidimo koliko ima potrebe za tim, koliko je potencijalnih korisnika, koliko to košta i tako dalje. I dobio sam od njih neku ideju da se radi na razvoju malih domskih zajednica, a to u prevodu znači da umesto velikog centra koji bi koštao više miliona eura i čiji bi održavanje i funkcionisanje bilo skupo, da se kupe neke manje kućice i da se od njih stvori mali centar. Znači, možete da smestite korisnike u nezavisne kuće, a da imate centar koji će obsluživati te kuće, medicinsku sestru, čoveka za popravku sitnu i tako dalje. Željko Ivanović na mail, evo njegovog maila, kada će početi da se gradi nova slobodna zona na lokaciji strelišta? Čekaj, nema zemlju tamo, počekaj. Nova slobodna zona će početi da se, mi smo otkupili to od vojske, uradili projektnu dokumentaciju za vodovod i kanalizaciju i za internet saobraćajnice i za snabdevanje strujom. Znači, kad završimo projektnu dokumentaciju do kraja, onda ćemo početi da gradimo te internet saobraćajnice, da povežemo tu lokaciju sa kvalitetnom snabdevanjem vodom i za odvođenje kanalizacije, da omogućimo struju. Dakle, to bi trebalo sledeće godine da se radi. Jovica Mledanović, Nova Mala, kada će proraditi, da tako kažem, zgrada koju je financirala vojska Sjedinjenih američkih država i kakav je kriterijum, ko odlučuje, ko će sve biti u njoj? Pa zgrada je proradila. Dakle, tamo su smešteni organizacije za MNRL, gluvi, naglovi, slepi, slabovidi i omogućeno je nekim nevladinim organizacijama kao što je Feniks i ja mislim za još jedno udruženje roditelja sa decom sa autizmom da koriste taj prostor. Znači, zgrada je proradila, postoji... Evo, popunjena skroz ili nije? Pa, nisam je obilazio skoro, mislim da ima mesta za neke organizacije koje su iz te oblasti da takođe budu bar privremeno smešteni ili da koriste taj prostor. Marija Đorđević, penzioner, čestitke za sve ono što je urađeno, grad izgleda moderno. Podseća da su nekad stariji vodili ih gradić, sarlah, Uroševo atelje, staze, klupe i tako dalje. Da li posle gradića možete započnete uređenje sarlaha? Vidikovac, atelje, staze, svetiljke? Da, ja mislim da ćemo sigurno širiti uređenje grada od Kalea prema Sarlahu, dakle od tog parka koji prethodi tvrđavi, koji smo već uredili, pa Donji grad, Gornji grad, i ići ćemo ka Sarlahu. Da ne čitam sve, Aleksandar Simonović, ulica Stanovi solidarnosti u Bariju, pošaljite nekog od vaših ljudi da pogleda, oni se žale na trotoare, na osvetljenje i tako dalje, i tako dalje. Stanovi solidarnosti su pored ulice Dragoljuba Milenkovića, tu ulicu smo skoro radili. Od parka pa tamo pravo. Ok, proverit ćemo, ali koliko ja znam, postoji plan za redovno odnošenje smeća koji se poštuje, ali proverit ćemo te sugestije. Dalibor Daki Tančić, kako da pitam Vasića, kad će da asfaltira? Ne asfaltirate vi. Sokak u selu Berilovac od nekih 60 metara, koji je ostao jedini neasfaltiran, a bio je samo doprinos za taj sokak. Ne znam uopšte kad je bio samodoprinos. Često se ljudi pozivaju na neki samodoprinos koji je bilo iz 80. godina. To je davno prošlo vreme.
ali može, dakle, da podnese inicijativu pisanu direktno meni, pa ćemo mi videti koji je taj sokak, da li je u planu za asfaltiranje, da li postoje imovinski možda problemi da bi se to rešilo, da li treba tu da prođe voda, kanalizacija, dakle, puno je preduslova da bi nešto asfaltirali. Da. Nekoliko puta sam rekao da smo odvojili novac da bi ljudima pokazali da imamo želju da asfaltiramo, a onda taj novac nismo upotrebili zbog njih jer nisu hteli da se odreknu imovinskih odnosa. Evo, čini mi se da ne grešim da je to, na primjer, Dobrodolska ulica, tipično takva, gde ljudi nisu hteli da se odreknu deo svog prostora. Inače je to ulica godinama, da bi asfaltirali, ili neke ulice četvrte ili već ne znam koja u Novoj bolnici, na primjer od nekih 7 sokaka koje smo hteli da radimo u Gnjilanu, došli smo do samo 2 ili 3, jer su nerešeni imovinski odnosi. Tako da... Zlatko Nišević, da me novo novo da ovako prezime ima u Pirotu. Kad će Vasić da asfaltira uličicu u Radin dolu ispred kuća gde su pravljene, koje su pravljene za izbjeglice, a uzete pare od UNHCR-a još davne 2004. godine? Vidite, to su razne uzete pare od UNHCR-a. Pa, radili smo dva mala naselja ili nekoliko kuća u Radindolu i nekoliko kuća u Poljskoj Žani. Da podsjetim te ljude da su od nas dobili zemljište, dakle gradsko zemljište, i pola para, priključke na infrastrukturu, vodovod, kanalizaciju, put gde je bio, ovde čujem da nije urađen, da su od UNHCR-a dobili drugu polovinu para da su oni izgradili kuće. Znači, dobili su kuće od nas. O kojim parama uzete para od UNHCR-a? Ako nisu asfaltirane te ulice, takođe mogu da podnesu inicijativu ka nama da to sagledamo. Dosta novca smo kroz saradnju sa Komisarijatom za izbjeglice izdvojili za kupovinu seoskih kuća i želimo da naše ljude koji su došli da žive u Pirotu da se osjećaju kao Piroćanci. I oni su u Radnom dolu dobrodošli. Ljudi u Poljskoj Žani su se integrisali u to. Ali nemojte one priče, uzete pare, a nisu potrošene. Kad smo mi u stvari taj novac njima dali i ako smo im dali, ljudi su došli ovde bez kuće, bez ičega, sada su stanovnici grada Pirota i hoću da čujem njihove probleme, ali nemate takve kvalifikacije. Zato postoje ovakvi razgovori da ljudi čuju. Jovica Mančić, naselje Đerom, ovo stvarno problem. Naime, Železnice Srbije uređuju neke pružne prelaze, objavili su spisak naš u Đermu gde ginu ljudi, dalje se ne uređuje. Kako dozvoljavate da na prelazima gde ima rampe prema Knjaževcu saobraćaj se reguliše onako primitivno jer nema radnika? Evo, to je jedno od pitanja koje jesu životne, ali koji nisu u našoj ingerenciji. Kako dozvoljavam? Pa to je problem Železnice Srbije. I mi ćemo u razgovorima sa njima, očekujemo razgovore zbog elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad. Da li možda oni računaju da tako to reše? Pa ne znam šta računaju, ali mi ćemo da insistiramo da se svi pružni prelazi obezbede, i tražit ćemo tehničko rešenje za taj pružni prelaz u Đermu, da jednostavno dole onaj podvožnjak bude napravljen tako da ga koriste ljudi i sa kamionima, dakle i sa teretnim saobraćajem, da se nekako proširi, a da se onaj gore eliminiše. Jedino tako možemo da pričamo, da svako radi svoj posao. A inače mi plaćamo doprinos za održavanje pružnih prelaza. Da. Dakle, negde na godišnjem nivou, da ljudi znaju, izdvajamo oko 4 do 5 miliona dinara da se održavaju pružni prelaze. To znači da pristup do njih, to je strašno, da. Asfalt, da samo prelazak preko njih, šine i gume i ove rampe budu funkcionalne. Ali to nije naše. I to mi ne možemo da radimo. Zato mi plaćamo Železnicama Srbije. Jovica je radio u 1. maju, pitat, vi ste malo prepomenuli, da li će Italijan da zapošljava nove radnike da povećava proizvodnju? Koliko ja znam, jedini limit su kadrovi. Dakle, sad su uveliko radi i to bih želeo da obiđem i ja mislim da ćemo obići zajedno. Uveliko se radi rekonstrukcija te stare hale, kako mi kažemo, hale prema poletu, hale 2 i 3. Da. Znači, obimna rekonstrukcija vode, struje, čak će menjati i mašine, podovi, zidovi i tu će sigurno doći do novog zapošljavanja. Razgovaramo sa Miroljom da obezbedi prostor za edukaciju ljudi, da obezbedi prostor, mašine i materijal, a da mi u saradnji sa nacionalnom službom platimo mentore i zaberemo ljude koji će prolaziti obuku i biti budući njihovi radnici. Juče sam čuo od čoveka koji je izabran za glavnog magacionera da će magacin u Pirotu biti centralni magacin njihov.
Ja sticam u okolnosti, mislim da znam i na kog mislite, na Lilića. Lilića, da. Da, on je prošao obuku u Sofiji kroz centralni magazin i ja sam razgovarao sa njim, pošto je čovjek, predsjednik mesne zajednice Tanas Korajić, pa ga poznajem. I veoma me raduje da je impresioniran... Oduševljen. Da je oduševljen, impresioniran. Jeste. Time kako radi Mirolje u Sofiji, time kako funkcioniše njihov magazin i on će rukovoditi magazinom u Pirotu, a to daje vrlo pozitivne signale da će fabrika u Pirotu da raste. Šta će biti, ovo je staro pitanje, šta će biti sa vikendašim u budim delu gde je regionalna deponija Montina Padina na lokaciji rudinog dela? Evo, oni su insistirali da mi tamo zagađujemo životnu sredinu. Tako je, bilo je protesta. Bilo je protesta, bilo je manipulacije sa njima. Pravim neku malu paralelu sa ljudima koji protestuju protiv malih hidrocentrala. Neki advokati su ih, ne znam, zavlačili da mogu da stignu do Strasbura i tako dalje i tako dalje. Celokupna ispitivanja zaštite životne sredine, zbog toga radimo i ove piziometre za ispitivanje podzemnih voda, zagađenost vazduha i tako dalje, govore da tamo nema uticaja prekomernog o kojima oni pričaju. Oni su van zone zaštite i nisu uopšte ugroženi, njihova i želja je da mi to otkupimo. Mi čak i želimo, ali po nekim normalnim sumama, ne po sumama, oni misle da za vikendicu koja košta tamo 3000 eura, treba grad Pirot da da 200.000 eura. Ako misle da nisu u pravu, mogu da nas tuže. Ako žele da razgovaraju, mi smo otvoreni za razgovor. Sad ne znam što, šta je sa azilom za pse? Azil za pse funkcioniše, radi, želimo da ga povećamo. Mislim da psi tamo borave u pristojnim uslovima. Ali da ponovo kažem nešto što ljudi, mislim da pogrešno razumeju. Azil za pse nije mesto gde psi treba da žive, ne znam, od rađenja do smrti. To je prihvatilište za pse. Znači, bolestan pas se prihvati, napušten pas se prihvati, steriliše se, vakciniše se, obeleži se i sa njim treba odlučiti šta dalje. Ili se vraća na ulicu, znači, da kažem, zdravstveno obezbeđen, ili se etonizira, odnosno ubija, da tako kažem, ako je opasan, da. I zato funkcioniše i zato služi azil za pse. A taj problem, da, pasa lutalica je ozbiljan, prisutan i ozbiljan i ne podcenjujemo. Da. Željko Jovanović, kada će se asfaltirati ulica Sedma u naselju Nova bolnica? Sad sam to odgovorio na to pitanje, znači ako su imovinsko-pravni odnosi rešeni, asfaltirat će se. Ja koliko se sećam, Sedma ulica je ona ulica koja ide od puta za Gnjilan Babušnica, levo ima jedan spust i tu vodimo godinama jedan pravi imovinski rat sa vlasnikom zemljišta koji ne daje da se prođe kroz njegovu ulicu. Ako se sećate, sud nam je nalagao izmeštanje vodovodnih i kanalizacionih cevi sa te ulice, što je bilo potpuno suludo, pa je direktor platio kaznu jer nije hteo da izmesti vodovod i kanalizaciju, a čovjek neće da proda to parče ulice. Dakle, mi ne možemo da asfaltiramo tamo gde nisu rešeni imovinski odnosi i gde vlasnici imovine ne mogu ili ne žele da ih reše sa nama. E sad, kada ste koncipirali i izgradili ovu zgradu, da to bude zatvorena pijaca, što u svim gradovima ima, narod je, pa na neki način, nije prihvatio to kao naviku. Evo sad čovjek pita kada će praviti pijaca u starom Vašarištu. To je ta. Rekao je gde su Kinezi. Aha, pa da, mi smo na predlog komunalca napravili objekat zatvorene pijace koji nije... To je bilo dobra ideja. Bilo dobra ideja, našli smo namenu drugu, ali hoću da kažem i tom vašem slušalcu Željko, taj isti. I ljudima drugima da ćemo mi predložiti, već smo uputili, već sam ja juče prekriče uputio pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša, da želimo da razgovaramo sa njima kako urediti na najbolji mogući način postojeću pijacu u starom, u Tijabari, na postojećoj lokaciji. Želimo da tu pijacu učinimo nadkrivenom, sa svim uslovima koje nam Zavod za zaštitu spomenika kulture postavi, da sklonimo konačno one tezge gde svaka tezga ima svoj mali krov i tako dalje, i da tu pijacu još bolje uredimo. Ona plastika između, ružno izgleda. I mislim da je navika ljudi velika stvar i da se teško menja i izmeštanje pijace na drugoj lokaciji, iako postoji takve ideje da
bi bilo problematično. Zato u ovom trenutku želimo da održimo pijac tamo gde jeste, ali da ljudi tamo kupuju i prodaju pod mnogo boljim uslovima. Da. I već smo, kažem, uputili pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša da govorimo o uslovima koji će nam oni nametnuti, o izgledu, o visini, o materijalu koji bi koristili, da to radimo u narednom periodu. Sad ovo pitanje ja prvi put čujem da vi to možete. Da li opština ima ingerencije za gradnju, opština grad, za gradnju kablovske televizije, mislim na ovo naselje? Nemamo ingerencije, ali dajemo uslove kako mogu da koriste podzemnu infrastrukturu, da li mogu da prekopavaju ulice i ivičnjake, odnosno trotoare, da li mogu da postavljaju bandere. I mi smo jedno vreme bili dosta konzervativni i rigidni po tome, nametali smo samo kopanje i postavljanje podzemnih kablova, pa je tu došlo do zastoja da ljudi koji se bave razvojem ne samo ovih video signala, nego telekomunikacijne strukture uopšte i brzog interneta, da smo jednostavno sprečili razvoj, pa smo menjali malo odluke. Želeli smo da ne bude grad sa gore sa mrežom kablova, ali sa druge strane smo omogućili da se koriste stubovi javne rasvete za postavljanje infrastrukture i mislim da je da su u Pirot došli novi kablovski operateri i novi internet provajderi, što je itekako dobro ako hoćemo razvoj IT sektora. Znači, uvek, vidite, da. Uvek je sukob između izgleda grada, održivosti grada, gde neki ljudi kažu ne trebaju nam mreža kablova u vazduhu, i potrebe za razvojem grada, da vi omogućite ljudima koji se bave informatikom da imaju brži internet, tako da ljudi koji žele da gledaju 100 televizijskih kanala da imaju pristup tome. Dakle, uvek morate da pravite balans, to je smisao lokalne samouprave i uvek tu mogu da pravim poređenja sa raznim drugim stvarima, i sa sportom, i sa hidrocentralama, da. I sa gradnjom. Kad ljudi čuju da ste vi gost, uvek stigne pitanje za autobusku stanicu. Autobuska stanica je tamo gde jeste neodrživa, to sam isto puno puta rekao, tražimo dobro rešenje. Jedna od ideja je bila da to bude pored Pirotesa, gde niče sad onaj kompleks Zapadni Kej. Jedna od ideja je bila da to bude preko puta Lukojlove pumpe na ulazu u grad, gde ćemo praviti veliki parking za pristup srednjovekovnoj tvrđavi. Mislim da smo najbliži ideji i razgovarat ćemo sa Putevima Srbije, jer to je njihovo zemljište, da kad se završi autoput, da nam lokaciju starog buvljaka, da tako kažem, pre ulaza u tunel Sarlah daju na korišćenje i da te čak i kućice koje su tu projektovali da nam ostave i da tu napravimo autobusku stanicu. Ali to je još uvek problem kome se nismo posvetili svom snagom, ali ga imamo na umu. I mislim da je to pravo rešenje, mesto starih buvljaka. Molijerova ulica. Molijerova ulica, odvajali smo novac za nju. Obećali ste da će biti asfaltirana. Dva projekta, neispravna, u direkciji su rekli da projekti nisu ispravni, svi obećavaju, niko ne reaguje, kad padne kiša, stvori se velika bara. Nije tačno da svi obećavaju, niko ne reaguje, ono što smo mi obećavali, mi smo radili. Gabrijela Veljković. Dakle, prvo, deo te ulice smo asfaltirali u prošlosti, deo te ulice smo postavili sijalice, odnosno osvetljivi, deo ulice koji je ostao neasfaltiran, odvojili smo novac za asfaltiranje, sproveli javnu nabavku i kad smo trebali da uvedemo izvođača u posao, primetba je bila da je loše rešeno odvodnjavanje. Mi smo seli za sto i razgovarali sa ljudima koji su radili projektnu dokumentaciju da li je taj vaš način odvodnjavanja ispravan ili nije. Zaključili da nije. Ako treba da bušimo nasip Rogoz i da vodu koja bi u slučaju kiše bila na Molijerovoj ulici odvedemo u kanal Rogoz i da u trenutku kad je velika voda, ta cev bude služila za povratak te vode u naselje Barije, onda bi uradili kontra stvar. I rekli smo, pod ovim uslovima ipak nećemo raditi ulicu, poništili tender, radili novu projektnu dokumentaciju. Nešo Zdravković, doktor koji živi tamo, nam je rekao da je postojala jedna kanalizaciona cev koja se koristila za odvođenje vode. Mi smo rekli ljudima iz vodovoda, ispitajte to, da li to tako postoji, da li to radi. Znači, mučili smo se oko te Molijerove ulice da nađemo adekvatno rešenje. Mislim da je sad nađeno adekvatno rešenje i tu ulicu ćemo asfaltirati. Ali postupak smo ponavljali i kao što vidite, nije tačno da niko ne reaguje. Neko ko stanuje u toj ulici, verovatno mu se čini to najveći problem,
ne vidi da se ulica asfaltira i onda donosi zaključak da niko ne reaguje, a mi se u stvari mučimo već godinu dana da nađemo adekvatno rešenje. Dakle, voda koja se skuplja na toj ulici, gde je odvesti? Odvesti ulicu Kozdravskoj koja je niska, da je odvedemo u kanal Rogoz i tako dalje. Postoji mnogo tehničkih rešenja, neću da ulazim u to, a znam, nije to moj posao, ali sticam okolnosti znam jer sam se ja nervirao, rekao sam ljudi, raspisali smo tender, izabrali izvođač radova, što ne radite? I onda sazvao sastanak projektanta, izvođača, nadzora, kad sam čuo za te probleme i kada smo vratili stvar na početak. I na kraju, da li su vas vaše saradnice obavestili da ima problema u Koštoru kada je u pitanju voda za piće? Da je tamo predsjednik mesne zajednice dao jedne izjave da nije bilo tako, ljudi su nam donosili ovde peticije i tako dalje. Pa se ja smijem da napravite neku nezavisnu komisiju, dođe i raspita se malo. A ne znam da ima, ja sad vraćam... On priča da hloriše vodu... Da li je prvo Kostur u sistemu vodosnabdevanja pod ingerencijom vodovoda? Pa to je njihova osnovna greška. Znači, naselja i mesne zajednice i sela ranije, koja nisu htjela da sarađuju sa vodovodom, su imali sobstvene vodovode i oni su odgovorni za kvalitet i ispravnost vode. Kada su počeli da gube kadrovske potencijale, kada su počela se smanjuju sela, ona sela koja su bila brža i pametnija i sprenija, ušla su u sistem vodosnabdevanja gradskog vodovoda i sva ta sela imaju garantovano kvalitetno vodosnabdevanje. Ako ljudi iz Kostura misle da možemo da im pomognemo, mi smo raspoloženi za to, jer snabdevanje kvalitetnom vodom je sigurno prioritet za sve nas, bez obzira čak i ako gradski vodovod ne gazduje. Nemamo odgovornost, ali hoćemo da pomognemo. Neka zakucaju na naša vrata, ne razumem što je dovoljno. Đorđe Stanković je pisao i odgovarala se u ministarstvu i tako da dolaze ovde, radili su analize, voda je bila neispravna. Nemaju uopšte potrebe da dolaze ovde, rade analize i kucaju u ministarstvima. Znači, mi ćemo preko vodovoda platiti Zavod za javno zdravlje Pirot, da uzme uzorke. Hoćete li primiti da dođe do vas? Hoću, zašto da ne.